Kaki sam ja to čovjek? Ajme, reci. Reci mi pošteno, kaki sam ja to čovjek? Šta kaki si? Takvog djeteta bilo nije. Takvog zorli momka još rodila majka nije. Takvog Skojevca na sastanak dodilo nije. Takvog čovjeka kroz ovi kraj još pronijele nogi nijesu. Sad mi je sve jasno. Sve bi dobro da ne reče ovo zadnje. Ponada se da sam i nečemu nosaš.